Idi, idi prvi, nesrećo moje glave. Pričekaj, moj beže, da privežem Dorate za drvo. Dok si vezao Dorate za drvo, šapnu nešto hajvanima. Šta si šapnu? Rekao sam im, smirite se malo vođe, beg efendija. Ti, anlajšeš hajvanski muhabbet. Moj beže! Kad ne bi lajso hajvanski muhabet, ne bi mogao s vama besjediti. Zar sam ja hajvan? Jok, jok, jok. Hava je privrnula. Bio je južnjak koji se preobrlatio u sjever. Šta se drmaš? Bojim se. Zar ne imaš srca? Srca jok, ali džigericu. Kad se sada sjatimo sa hrsuzima, šta ćeš činit, fistik? A izuću se i pobjeći odavde. Iđi, anamo, i vikni. Hej, iđi! Anamo, kod Emirli Penđera. Anamo. Aha. Ha. Hej! Aman! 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 Hej! Beže! Kad viknem ja, viknu oni. Kad ti vikneš, hava za od njih jok. Idi i kaži im. Usametit beg vas pozdravlja i poručuje vam da će vam svima odrubiti glave. Idi! Ima li takvih ahmaka koji bi na takav haber došli? Iđi, pitaj hin, koliko hin ima hin. Koliko vas hin ima? Ha? Vođe nas je samo dvojica. Javite se da se moremo prikazati. Veliki Allah! Veliki Allah! Pa to je Bakalin rob! Izobrnuo je odjeću, ali sam ga ja pripoznao po očima. Jeste li došli da se svetite? Pa da se bijemo! Da se bijemo! Da bi okaratilio svoj obraz, ti si mi ga ubio. Nisam, beg efendija, ja ni pila ne mogu ubiti. Ja sam mu samo rekao Allah selame, Allah lajsa Allahu na imanet. Allah selamet. A od hrsuza koji tumaraju po tuđim vilajetima, ničem dobrom nadati se ne more. Neka mu Allah dželešanuhu oprosti na ahiret. Moj beg efendija, sama te sadaka spasi. Sevdi hanum efendi, da vam nisu kakav zulum nanijeli. Jok, moj beg efendija, neka vam Allah Đelešanuhu podari što me iskoprcaste od hrsuza. Kad se sve vako hajidli prikrajčilo, ondak hajmo. Hajde. Fistik, zatrpaj ga dživilo. Peke. Možda ima para. Ne ima. Huncut, pravili huncut.
Ako te bacim u bunar, uščavit će se. Ako te turim u mezar, još ćeš rahmetlije uzbih uzuriti. Ja. Plahali minderluka. Prisjetih se. Odraću te. Usolit ću te. Osušit ću te na suncu. Pa u zimi napravit ću od tebe japrak dolmu s pastrmom.